Evo Kastar. Nisi ti pila, jel? A? Aha. Hajde, požurite. Hajde, bebe, skoči u snijeg ozada. Lezi na leđa, bebe. Bebe, lezi na leđa. Povali ga. Da malo odmorimo. Mahem časke. Staj, Kasta. Staj. Hajde, potrči. Zove Nano, reci Nano! Nano! Hajde! Šta je on? Pusti ga nek malo i padne. Hajde! Šta ćemo? Šta si stao? Hajde! Bježi, Mirzeta bježi od njega, nek on sam. Hajmo, Kasti, hajde! Hajmo u kuću, brzo. Trči. Sam. Neće on, jes pametan. Hajde! Evo, malo je poram, evo ovdje. Poram. Gdje si ide, malo padni. Skoči. Hajde. Hoš pas, babo? Ja, hajde. Šta neš, jel? Hajde, hajde. Hajde. Gdje će bebe? Čistimo snijeg s bebeta. Šta? Jel dosta? Jes dosta, moramo ga. Ajmo sine u kuću. Sačka. Aj sam dođi. Šta je? Daj ruku.